Drama, emisija gledanja snimaka s Ivanom Šopić u toku, a prvo su podignute učenice Miljana i Marija Kulić da prokomentarišu njihov trenutni odnos. Ja sam menjala školu, bila sam odličan đak, a ona za sve hoće da me optuži, pa čak i za njenu i tatinu bolest, da ja osjećam grižu savesti, da plačem i da zato ne budem sa Zolom. Da kažem da me ne zanima, slagala bih da kažem da me preterano zanima, od sinoć ne. Ni kući neću da idem jer sam čula da su mi zaključali vrata, rekla je Miljana. Ne nego da će da je čekati ključ, a ne otac i sestra, jer dolaziš na jedan dan, rekla je Marija. Uzet ću svoje dete i zborit ću se preko uticajnih ljudi, a ne preko centra za socijalni rad, jer sam dala starateljstvo dok sam u realitiju. Neka se osjećaju spokojno kada odem. Ja što pričam kući, pričam i na televiziji. Dečko moje sestre, meni ni ne treba da bude lep, što na um, to na drum. I mene je vređio kad priča da je Zola zmija, svinja, kockar i tako dalje. Zola je slučajno pitao mamu da li tata njen prvi partner, ja o bivšima mogu 3 dana i 3 noći da pričam. Posle realitija neću da idem kući ako ne budem bila sa Zolom. Sve moje neka spali baca, novac neka mi nedostavi posle realitija, rekla je Miljana.